Dobar dan, dragi moji. 12:58 po moskovskom, 11:58 po srpskom. Plava Maja. Kratak report šta se dešava. Dešava se to da sam potpuno crko. Bez energije sam. Bio sam jutros na fiskulturi, da se tako nazovem. Mislim, vežbice su smešne, mislim, nikako, ali mene sve živo boli. Noge, prepone, butine, zadnji deo, sve živo, bukvalno, jedva idem pola koraka i tako dalje. Normalno, ne bedačim se zbog toga, znam zbog čega i tako dalje, ali samo da vam kažem, eto, to je to. Vataju me već živci debelo što ću da putujem, odnosno ja dočekam da idem i nikako da dočekam da krenem. Krenuo sam da se pakujem, pa sam onda shvatio da je bespredmetno. Neke stvari ću da spakujem, pa ću ovo da odpakujem jer mi trebaju, pa ću ponovo da ih spakujem, pa ću opet da ih odpakujem, pa ću... Šta radim to, jel? Tako da, ponedeljak ću tamo popodne lepo, šta? Se ovako, bacim u nogom, pritisnem, zatvorim, laptop moram, to sam smislio, laptop i torbu, od laptopa ću da stavim u torbu, ali ću, znači, garderoba, pa laptop, pa preko toga ide jedan jastuk lepi što mi dao onaj Marokanac, tako da je on unutra umekan, ako ga baci u nogu da ne može da mi oštete moju glavnu mašinu, moju kancelariju da mi propaste, šta se onda sam mogu se roknem posle toga. To je to, jedno čekam da krenem. Mada jedno čekam da uđem u neku moju kolotečinu, da polako počnem da rešavam problemi koji me čekaju. Mislim, problemi. Imam, napravio sam ceo spisak aktivnosti koje moram da sprovedem u narednom periodu, po granama. Tako da, očigledno je bilo mnogo dosadno, čim sam ja krenuo da pravim spisak. Ali dobro, to bi bilo otprilike to, nemam šta više da vam kažem. U suštini, jako sam ugašen i boli me ovi mišići ovde, a ništa, nikakve vežbe nisam radio. Znači, da ste vi to mogli da vidite, ništa. Nema veze, uglavnom. Bole me mišići, proći će. Koji sve. Želeo bih puno da pozdravim moju decu, moja dva divna dečaka, koji su mi u stvari svo vreme ili sve vreme najveća podrška. Nije protekao ni jedan dan da se nismo čuli, da nismo razmenili pokoju, da nismo razmenili pokoju dilemu koju smo neko od nas imao, pa i ja sa njima. Tako da, deco moja, jedno čekam da vas vidim. Volim vas, tata, a vi svi ostali, čuvajte se, budite dobro i vidimo se. Aj, čao. I da, neću više praviti vlogove, neću više praviti vlogove, makar ne u Moskvi, jer večeras će utakmica, ne znam kako ću da navijam, ako naši slučajno daju gol Englezima, a ovde je to, znači, u 10 počinje, kako ću, nemam pojma, moram da najavim da ću da se dernjam, sestrima da se ne poplaše. Dakle, nema smisla, u ponedeljak već pakujem se, znači da vadim laptop da bi snimao, mislim, bez veze. Tako da računajte da je ovo za sada moj posljednji vlog i da nisam dobro sam, i kad sam dobro sam i bit će sve okej, tako da puno vas pozdravljam. Samo to. Ćao.